bura da bura. Da je nam govori da imaju seks ispod pokrivača. Da, da. Meni taj pop samo zbog da Tanja peva, razumeš, ali ona je toliko željna da peva, da se pokaže, a zaslužuje, stvarno je fenomenalna, razumeš, ona peva, druže, tu vrstu muzike, ti ne slušaš možda, druže, ona ozbiljno peva blues, druže, ozbiljno, pa nisi čuo ono već. Pa jesam čuo kako peva, ne sam ja nju nikad nisam. Druže, ona ubija kako peva, je stil lud, ona je ozbiljan umetnik, razumeš, ozbiljan umetnik. A šta je, je li ona ranije ono... Pa u oktobru je pevala, posle peviš sa zonom BM je snimila. Ona je bila u Mitrovićevom tom bendu, oktobar, to je Mitrović basista bio. Da. Svirao bas. A Mitrović dobro svirao, a? Pa kažu i neki muzičari što sam pričao s njima, kažu da je solidan basista. A ovaj, on je krenuo, on je imao u glavnoj ulici u Zemunu, ja se to sećam, ja sad klinac bio i šuz, ja sam išao uz Majka, u početku 90. On je imao studio Pink, koji je snimao te pesme, snimali albume, bio to studio, ja mislim da je to prvi privatni studio maltene u državi. On je tako krenuo, od tog je krenuo, od tog napravi imperiju. Ima ta zgrada, danas ja mislim da je to njegovo u Zemunu, uglavnom je lepa zgrada. Sad, da li to postoji, još ne znam. A je li bila Tanja popularna u svoje vrijeme? Pa oktobar bio popularan band, koji ti kure. Pa ne sjećam se ja oktobra, nema me zebala. Kako se ne sjećaš? A koje godine bio popularan? Pa dobro, 80, do sredinom 80. Pa do sve, a ja rođen 85. Nema me zebala. Pa dobro, da, ali sta dve cimpe. Da, ali ona je, znaš, specifičan je vokal. Nije bilo dugo ni ovako na sceni, nisam ja čuo dugo za nju. Kaže mi da je to sa Zornom. Znam da je, ej, vidio sam je na RTS-u 3 je... Svirala sa nekim jazz bendom, fenomenalna je tu bila. Čak mi se teško nije i to Zona band bila. Ali ja nisam poznao, ona imala ranije dugu kovrđavu kosu, nisam je poznao ovako sad ovu crnu kratko šišnu. Fino izgleda. Ajme. Ajmo ovo, Dimar, došao gore. Nahranili smo životinje. Ko? A. Ajmo vidimo da li se obrio konje. Ej. A? Stilud, to je stilud. Prvi dan, prvi dan. Odmah se, sve na silu. Prvi dan. To Žiža izašla. Ne, nisam. Gospodje Žiža, samo da vas pozdravim. Mene? Ljubim ruke, kako ste? Jesu makarone bile dobre danas? Jesi, ja si na mene zaboravio. Nisam, ja sam krenuo ređan. Gospodje Žiža, hoćete malo sladoleda? Neću, dao si mi dva puta. Pa ako hoćete, mogu još da vam dam. Neću mi to. Pa dva puta. Šta vam bude trebalo, tu smo nas dvojice. Pa ti me maziš. Znam, ja ću to da... Gospodje Žiža, ne radimo mi to džabe. Mi znamo čije ste vi ljubilice. Onog s pramenjem. A mi hoćemo i da budemo dobri s njim. Ako vam bude šta trebalo da jedete, tu smo. A ti da mi nešto obećaš. Ja. Ja. Ti. Da se ne udara glavom više. Da. Kako si znao? Jel vam ja kažem da je on pa ne? On zna. Jeli, to je Rigips, to za mene ništa. I si ti moj Vojvođanin iz Srema. Ne bi ja u zim. Pa da nam se srmeju, jer smo iz Austro-Ugarske ti ja. Odgovaraj. Jesmo. Jesi sebe izgradio ipak?
I odakle ti ideja? Kad ti se rodila? Pa nepravda me goli, nepravda! Pa da udari u zid. Nije to zid, to je rigips, to je mekano, vidite. Jebeš ti to sve mekano! Gospodin Žiža, pogledajte koliko glavu ima, može goleti gula za reklamira. Ja sad vidim da vi mene volite, zato što se sekirate za mene. A, ja tebe dugo znam i volim. Kako ne? I žao mi je kad tako gluposti ti. Nemoj da plaćete. Neću više. Nema, nemoj gluposti da plaćete. Nemoj, beži, samo raspoće ženu. Samo raspoće ženu. Beži, ajde. Jel imaš dve glave? Samo raspoće ženu. Ajde, ajde. Nemoj, nemoj Žiža, molim vas sada plaćajte. Nemaš dve glave. Ali kažete onda nekima da mene kradu, pa se neću nervirati. I ti, Mile, što se izmeniš. Oni su i vašu hranu ukrali. Ne, kažete vi njemu da on ne krade iz prodavnica, iz Disa. Maco, kako si danas? Boro, gde si? Pa si gotov? Je, ali Boki? Pa si gotov? Dobro je, nemoj sve, nego tako da ostane. Ajde, ajde. Tako je. Dva kad kupiš, treće džabe. Dva kupiš, treće gratis. Da. Dođi vam gledaš. Ne, dobro je to. Šta je, brate?